U Šidu je održan tradicionalni vašar, prvi u ovoj 2018. godini, uz glavno obeležje da je hladno vreme i sneg uticao na broj prisutnih na vašaru. Među stalnim vašarđijama našli smo i Petra Markovića, krojača iz Šapca. Vetar, sneg, ali je narod veseo. Nije bilo toliko posete, normalno. Pogledali smo da stignu autobusi koji će nam doneti potrošača i tako da ljudi malo gledaju, ali sve u svemu zadovoljni smo. Važno je učestovati. Šta nudite još, evo, bund? Šubare, lepe, onda šešire, jel? Kape, neku bundicu još. Nikada nije bilo, jel da može čovjek jedan dobar hanter da uzme za 1000 dinara, sada može. Od starih zanatlija koje smo na ovom januarskom vašaru zatekli, tu je i Đorđe Savković, užar iz Šida. Malo je lošije prodaja išla zbog vremena i zbog slabije posećenosti, jer bilo je jako malo ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz Bačke, ali kad je lepše vreme, naravno sva da bude i malo bolja prodaja. I tako. Šta nudite od robe? Od robe ima više vrsta artikala, jel? Imam za krave, za konje ulare, štrangle za uvezivanje, konopce, recimo, i uglavnom to je to za teladi, ovi ularčići pleteni, jel? To je praktično, kvalitetno, kajase za konje, ovo recimo, pa šta drugo da vam kažem, i što se tiče proizvodnje i rada, ovaj posao iziskuje jako puno rada i treba puno znanja, umešnosti i ljubavi prema tom poslu. Bio je ovo kratak prikaz današnjeg šidskog vašara 1. januarskog u ovoj 2018. godinu uz hladno vreme i sneg.